Pa nema mesta. Pa ne, može podići na njih. Pa nema dole. Sad se oči Nikola. Ne, može sad igra. Ajde. Ne, mislim s 3 lopte, ja sam pogodio jednom. Ako promaši sve njega gađa. Da. Ajde, sad promaši. Sve promaši. Dobre! Šta sad mene gađa? Jedan balon samo trošimo. Mogu ja da gađam? Sve na njega I ide. njega i tebe gađa. Sve balone na njega. Sve? Pa ja sam pogodio prašku, majmune. On ne sve balone. Pa i na mene su sve bacali. Majmune. Ne, to ćeš ipak zadnju pogoditi. Gađa rašte pa da pogodi. Sad Ivan sam pogodi. Ako ne pogodiš ti ja vas trojicu. Dobre! Evo, jedno ja. Dobro. Nema više, nema! Ivan, stanite! Ajde, stani! Prva tura! Oh, holy fucking shit! Oh! Vidi Milanu. Milana! Ja sad čitam. Ja gledam. Dobro je. Oj, ostavi, evo sad kad. Ali sad po jedan. Pa ovo je sve jedan klip, nisam zapolio. A pa Ne, jedan. ja ne prošli još, shvati. A to je sve isto, nisam... Vi dva! Aj, kreći. Jao, jebno, malo. S ovim je loše, gađa što je. Pale gađaš, pale. Evo, ovo je prečka. Može. Gađe. Meni to što tu. Jedna. Nisam se šalio, pa šta vam kažem. Ide. Ova ide preko. Vole me neće biti polino. Evo vam! Da je ona upala? Bilo bi 3, ali ima 2. Žurio se. I mi smo pogodili jednom od njih dva. Nema to veze. Pa rekli smo na početku. Nismo na početku. Nema veze. Vamo se tu. Ima veze. Ima veze, Sara može da primi. Vola može unazad, a od napred jedan. Ajde gađe. Ja gađam. Ja ću jednom pogodi. Aj, Sofija. Pali. Nemoj bre. Pali. Dobri. Pa nemoj. Diralo prašku. Diralo prašku palo. Daj mu. A ja... Stavila to se dira već šutati. Evo. Tri prečke.
Ajde. Daj vamo sad. Nemo gol. I gađamo. Ne. Gađamo te Jedan. Vidi, ovo je jedan. Šta se dobi? Ajde, ajde. Ti ga šta? Ajde, Aleksa. Što radi? Milan nijednom nije bio. Beži. Jednom pogodio. Kako se uvijek tako izvuče, ja ne znam. Ajde, Ajde, man. akcija, Petri. Ajde. Jedna. Ajde. Ajde, pogodi 2 puta. Ja bivam, ne. Nemoj ima, nemoj. Dobre, Ajde, mrš. Na Nikolu! Na Nikolu! Ajde, reci. Ciao. Ciao.